Marko Mančić, ti si kapitan i ja sam odlučio danas od igrača samo ti govoriš. Nekako ovo malo čas za koga za Radnički mi je zvučalo dosta tiho. Bo nije uopšte. Mi posle, da kažemo, malo loših rezultata za nas u Despotovcu i ovako posle analize utakmice okrećemo se narednom protivniku. Ništa ne menja stvari što smo odigrali 1-1 u Despotovcu, imamo veliku obavezu da pobedimo u nedelju. Tako se spremamo, praktično od utorka radimo odlično na treninzima i ja se nadam da sve ono što nije ušlo u Despotovcu uđe u nedelju protiv Surdulice i da se radujemo zajedno s našim navijačima. Mislim da bi to bila velika pobjeda i velika stvar za ovu ekipu posle, da kažem, naporne sezone gde smo non stop nešto jurili. Ali eto, na kraju, iako imamo još matematičkih šansi, jeste teško, ali možda sada kažemo da nam se možda i nije dalo. Nisu nam se neke kockice ni poklopile i život ide dalje, moramo bolje da radimo i sledeće godine da pokušamo opet da budemo najbolji u ligi.